Dunja, čujemo se, veze savršeno funkcionišu i kao što si rekla, dr. Dragan Kostić je naš i vaš sagovornik ovog jutra, on je naš domaćin. Gospodine Kostiću, dobro jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Juče je, imali smo uključenje sa gradonačelnikom Vasićem, ja to nekako, mi novinari se uhvatimo za to i krenut ćemo od toga, znamo za ono proširenje slobodne zone, da ste od vlade dobili 12-17 dodatnih hektara, da smo postali okružna praktično zona proširenjem na Dimitrovgrad i Babušnicu, ali juče gradonačelnik pomenuo saradnju sa opštinom Knjaževac, proširenje i na taj deo Srbije. Pa, ajmo neke detalje. Mi jesmo okružna, a uvek želimo nešto novo, trudimo se da budemo i regionalna komora. U saradnji sa opštinom Knjaževac mi ćemo pokrenuti postupak za proširenje režima slobodne zone Pirot na industrijski park dela koji se nalazi u Knjaževcu, tamo već ima neke kompanije koje rade, ali ima i objekta za brownfield investicije. Na ime Vlada Republike Srbije je dala, ustupila njima objekat oko 8000 kvadrata koji nas sada restauriraju i on će biti idealan za useljenje nekih novih stanara, proizvodnju i ono što mi već kao slobodna zona i radimo. Kako idu stvari u Dimitrovgradu, Babušnici, pričali smo o tome, jedna greenfield, jedna brownfield investicija, kako sve to funkcioniš? Pa, počele su kompanije da rade u režimu slobodne zone, greenfield u Dimitrovgradu, brownfield u Babušnici, one već rade u režimu slobodne zone, to sad sve postaje normalno. Mi planiramo ove godine da napravimo četiri različite prezentacije u Bugarskoj zainteresovanim investitorima i stranim kompanijama, udruženje različitih stranih kompanija. Mi ćemo sada nuditi i pogon u Dimitrovgradu, pogon u Babušnici, imamo nešto novo da im ponudimo. To ćemo raditi u saradnji sa Privrednom komorom Bugarske. Evo, mogu da kažem da već 12. će biti ovde predstavnik Privredne komore Bugarske u poseti našoj Privrednoj komori sa različitim kompanijama. Mi ćemo i tada iskoristiti da predstavimo slobodnu zonu Pirot, da predstavimo pogon u Dimitrovgradu, mogućnosti u Babušnici i normalno Knjaževac će trebati neko vreme, ali u svakom slučaju to su nove stvari. Od vas nekako uvek očekujemo i neku ekskluzivu. Krenula je ova godina, šta vas očekuje u 2020. od onih najznačajnijih stvari? Pa mi smo, saradnja sa Svetskom organizacijom slobodnih zona za nas je izuzetno važna, mi smo sada njihova kancelarija za jugoistočnu Evropu, to je nešto što ćemo raditi. Idemo u jedan zajednički projekat sa slobodnih zona Makedonije, industrijskim parkovima Bugarske, na ime zajedno ćemo konkurisati za jedan fond Evropske unije, za novac jednog fonda Evropske unije koji će govoriti o održivosti slobodnih zona industrijskih parkova na Balkanu. To je tek u pripremi, ali evo da kažem ipak da imamo planove šta ove godine da radimo. Pratimo intenzivno šta se događa ovde u Pirotu, naravno u Stigar Tires, kompanije iz Rusije, Bugarske, drugih zemalja, kako tu stoje stvari? Pa dobro je, rast proizvodnje naših korisnika i obrata koje imaju je konstantan, očekujemo ove godine jednu veliku investiciju, jednu kod naših korisnika, veoma, veoma važnu i veliku, tako da računam da ćemo imati stabilnih 200 miliona ulaganja i ove godine u slobodnu zonu Pirota. Logistički centar, to nekako uvek pitamo. Logistički centar je projekat koji dugo radimo, mi ga sada već i nudimo svima. Mislim da je grad skoro otkupio zemljište za izgradnju logističkog centra, sada treba da idemo ka izradi projektne dokumentacije, ako ove godine to uspemo, bit će dobro, a posle toga normalno da konkurišemo za sredstva nekog fonda za izgradnju samog logističkog centra. Dočekali smo završetak radova na je otvoren istočni krak koridora 10, jednostavno iz dan u dan pružate sve više mogućnosti, ide napred, kako je narod naš napoli. To je vidjelo i Ministarstvo saobraćaja i građevine, oni su nam evo sada drugi grant dali za pomoć logističkom centru, mi u suštini sada i radimo kao jedan mali početak logističkog centra, prošli put su nam dali donaciju za dve prikolice i viljuškara, a ove godine smo dobili za kancelarije i softver za prepoznavanje tablica na našem terminalu. Tako da, normalno to je zajedničko ulaganje, ali deo pomoći Republike,
Za nas je to izuzetno važno jer pokazuje da oni vide naše napore da logistički centar uspe i oni žele to da pomognu. Jasno. Koristimo priliku, vi ste i na čelu okružne privredne komore, šta tu ima novo? Pa evo imamo sigurno dve ili tri edukacije svakog meseca, trudimo se da budemo dosta aktuelni, šta vlada Srbije donese neko rešenje, mi posle toga veoma brzo obezbedimo predavače koji govore o tome kakve su pogodnosti. Imali smo poslednjih mesec dana tri prezentacije veoma značajne koje govore za start-up, one koje su govorile o pomoći države, a i one koje su govorile o pomoći evropskih fondova za male i srednje preduzeća. Bile su veoma posećene, oni koji su tu bili, videli su da su interesovani da apliciraju, a dobili su u Pirotu na licu mesta potpunu informaciju šta treba da rade i adekvatnu pomoć ukoliko krenemo da apliciraju. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Eto, Dunja, bio je ovo kratak, ali ja bih rekao efektan raport iz Slobodne zone Pirot, mnogo novih informacija, a eto, početak je godine, očekujemo dalji razvoj, ovde zid preko puta nas, ne možete to da vidite, pun nagrada, pa gospodine Kostić, ja želim da nastavite u tom tonu, prvi na svetu, treći, tu je već zaista mnogo tih nagrada, nadam se da će tako biti, a eto, očekujemo da ovo bude još jedna uspešna godina.